Ćao ljudi, evo da odgovorim na selfie intervju, evo mi scenografija. A neću uključiti, ne bi ponavljalo za mnom reči ovaj kaktus. Prvo pitanje, kako si ogišao našo ovo ludo vreme, veliki pozdrav. Miki, šta ti kažem, brate, ludo vreme. Ja mislim da smo svi malo ludi, jer da si normalan ovo ludo vreme, onda stvarno bi bio lud i nešto ne bi valjalo. Tako da, pošto je ludo vreme, svi smo malo ludi i ja sam malo lud. Što znači da je sve normalno. Da li imaš 500 evra na zajam? Nešto... Vrate, šta mi je garant da ćeš da mi vratiš, a? Kad se zajme pare, to je ona suma za koju znaš, koje se odrekneš, ne moraš ni da znaš da će neko ti vratiti. Jednostavno, kao, okej. Okay. Znaš ti koliko je 500 evra danas, brate, mili? Hoćeš opet farbati u plavo? Pa evo, Matija me isto pita svaki dan da li bi se farbao plavo, možda će biti neka varijacija, možda ćemo to tamo na proleće, leto. Sad trenutno ne, vidite kakva mi je kosa, zato što su mi rekli frizeri da malo pustim kosu da bi mogli da naprave neku kerefeku. Tako da, plavo ne za sad, ali možda uskoro. Kad ćeš otvoriti OnlyFans? Pa šta da bude na tom OnlyFansu? Evo, neki su mi nudili stopala da slikam. Što znači da moram raditi taj pedikir redovno. Mislim da taj OnlyFans, nisam ja za to, ima ko to dobro radi. Ja sam pre da vidim šta ko kači. Najzabavniji gost u emisiji, mnogo ih je. Ne mogu da kažem jednog, iskreno, svaka sezona je iznedrila nekog novog. Ja imam gomilu ljudi iz show biznisa, prijatelja koji su fantastični, partneri mogu već da kažem emisije, tako da ne mogu jednog da izdvojim, nemojte se ljutiti, mnogo ih je. Stvarno ih je mnogo. Kog gosta si hteo da izbaciš iz emisije, ko te ono baš iznervirao? Pa vidi, bilo je nekih što, na primjer, su malo mutaviji nego što sam ja mislio i kad se dogovorimo nešto, ne odradi se to, ali večiti gost s kojim prođeš sva osjećanja emisije Nada Topčagić, jer umireš od smeha i onda kad ona preuze banku i priča i ti kad misliš, pa brate, šta? Ona opet nešto odvali i ja opet počeo se smejem i to je kao ono je vid sarma sarma. Tako da nema gosta kog bi izbacio, a najbolji perpetuum mobile za sve show programe je Nada Topčagić. Za koliko para bi se skinuo i vodio emisiju Skroz Go? Pa, DRMR, baš za mnogo para, jer bi to sigurno bila posljednja emisija koju radim bilo gde, na bilo kojoj televiziji. A sad malo da promenim kadar. Ciče komšije, ko ti smiša one viceve, da li se još neko smeje osim tebe? Pa vidi, ja ponekad i ja smislim, imam bolesne drugove, prijatelje i kolegi koji sami šalju ove gluposti. Svi mi ljudi šalju na Instagram, na WhatsApp, na Twitter. Ja onda proberem, imam linko, imam grupe koje ne biste verovali šta šeruju i šalju. Ja to kad bi iz tih grupa šerovao i pokazivao televiziji, to bi sigurno bilo nešto najgledanije, ali stvarno nije prikladno. Kaže, evo, može jedan bit sada. Ajde. Kad pita Piroćanac, sin, tatu, kad ćemo u Beograd? Kad ti pukne slepo crevo? Crnke ili plavuše? Crnke. Išao si na gej žurke, šta si radio tamo? Dva puta u životu sam bio. Jedna je bila humanitarna, a drugi put sam ušao, ne znajući da, u stvari nije ni bila žurka, to je bio gej klub. Tako da to je prava istina. Zašto non stop slikate stopala ili čarape? Pa iz zezanja. Slikam zato što ne znam šta bih slikao za Instagram. Šta ono kao, stoji, vozim kola, lepo sam se obukao, vidi što imam lep sat i to. Tako da je to moj bunt protiv društvenih mreža velikog pijačnog, ne znam kako bi ja nazvao, majke. Znači, to je jedna pijaca gde se nude, izbacio materijalne stvari u prvi plan i nemam pojma, ono, kao jedan veliki odabir, kao pijaca za ljude. Tako da ja zato slikam stopala. Jesu ti nudili pare koliko za slike stopala ljudi kojima su stopala fetiš? Nale car pita. Veruj mi ne, nikad niko, pošto vi ste se ljudi skapirali da se ja zezam, usput nemam nikakav fetiš prema stopalima, najiskrenije, uopšte me to ne radi ni na kakav način, nego je to tako, gde su moje noge, tu sam i ja, tako da umesto glave i nekih skupih ili lepih stvari, destinacija, slikam noge. Kad ćeš da staviš na Instagram umesto stopala kolena za promenu?
Pa vidi, nekad na story stavim i glavu kad nešto radim, ako je nešto funny ili treba neku poruku da prenesem, a kolena, a vidiš, to je sad stvarno za razmišljanje. A evo mi kod kompjutera, igram neki Fallout, ne znam, neku ekstenziju, šta je. Kako održavaš bradu i da li je nekad sam središ? Nekad sam sredim, ako je gužva i frka, ono minimalno, a Nemanja iz Inkognita mi sređuje bradu. Šta mislite o crtanom filmu Tom i Jerry? Sjaje, svi smo odrasli uz Tom i Jerry-a. I to je jedan od najljepših crtanih filmova i dan danas, ako najđe, ja ću ga vrlo rado pogledati. Ja se izvinjam zbog svog izgleda, ali morao sam da pošaljem da ne zakasnim s ovim intervjuom, a bukvalno me poplava izbacila, plus svetlo nije baš neko. Da li igraš i dalje NBA 2K23? Igram samo online, osvojio sam sve ove kategorije, ono greatest of all time, tako da sad igram moj Jordan Challenge. Hoće li biti novih pesama ili duet ili novih emisija? Novi pesama će, vratno, bude i volio bih da izbacim jednu pesmu, pitao je jedan cover, koji mi se jako dopada, jedna strana stvar, za koju sam ja napisao tekst na srpskom, pa ću, ako uspem, to da realizujem. I to je to. Novih emisija za sada ne.